Dragi prijatelji, evo nas ponovo u čudnim pričama i kao što vidite, sa interesovanjem nismo na istočnom frontu, već stabilno stojimo na čvrstom tlu u zemlji Srbiji i bavimo se tematikom potraga za nestalim Matejem Perišem. Jer nama je ovo najbitnija stvar na svetu. Zato što živimo u gradu gde je ovaj mladić došao sa željom za lepim provodom, a otišao je u misteriju i vodi se kao nestala osoba. Daćemo sve od sebe da rešimo ovu misteriju i vratimo Mateja njegovoj porodici. Jer Matej Periš je naše dete i svi smo mi njegova porodica. Bez obzira na veru, nacionalnost i na rasnu pripadnost. Također želim da vam se zahvalim na mailovima koje sam dobio od vas i da vam se zahvalim na podršci koju mi pružate. Možda nisam odgovorio na svaki mail koji sam dobio, ali čim budem imao malo više slobodnog vremena, svakako hoću. A posebno želim da se zahvalim jednom prijatelju iz Splita koji je odlučio da prestane da ćuti. I od njega sam dobio veoma interesantne informacije o dešavanju te večeri u Gotiku. Naravno, ne želim da otkrijem identitet ovog momka iz razumljivih razloga, ali također želim da kažem da će on svojom iskrenošću i otvorenošću spasiti svoju dušu, a za ostale ne znam. Već 2 meseca nagađamo da li je Matej otišao iz kluba tako što je oteran od strane nekih opasnih momaka, obezbeđenja, neke navijačke grupe ili tome slično, ali šta ako ga je oterao neko iz njegovog društva? Šta ako mu je ta osoba rekla, ajde nestani? I zamislite šok te osobe koja je to rekla i kada je on shvatio da je Matej stvarno nestao. Tu osobu sada muči savest, možda i gorko kajanje, zbog tih reči koje je izrekao Mateju te večeri. Jer ako je pomenuo i Ivora pokojnog, onda je on Mateja mnogo povredio. I sada ga sigurno grize savest. Verujem da se on sada sigurno moli da se ova situacija što pre završi i da se Matej pojavi, jer za njega je ovo težak šok i sve mu ovo liči kao neka teška noćna mora. On prosto nema mira u svojoj duši, što je kontradiktorno u njegovom slučaju. Jer što bi rekli Latini, nomen est omen. Ali ništa nije gotovo dok stvarno ne bude gotovo. Neke tajne, ma koliko bezazlene bile, ako ostanu zadržane u svojoj duši, postaju veliki teret i čoveka muče kroz čitav život. Dešava se da su neke tajne toliko teške i čovek, kada dođe trenutak da ode sa ovog sveta, ne može ispustiti svoju dušu dok istu ne podeli sa nekim. Da li je to neki sveštenik ili neko ko je njemu u tom trenutku najbliži, ali on to mora nekom da saopšti pre nego što krene na put bez povratka. A s obzirom da se ovde radi o mladim momcima, taj put je jako, jako daleko. Do tog trenutka treba će mnogo vremena da se živi sa bremenom te tajne. I mnogo će vode kroz Savu proteći dok taj trenutak ne dođe. Zato te tajne treba podeliti sa nekim sveštenikom, psihologom ili tamo sa nekim detektivom, recimo iz Srbije. Te večeri nije bilo magle. Međutim, ovaj slučaj je veoma maglovit za mnoge. Ali ja mogu da ovako naslutim i vidim šta se otprilike desilo te večeri u klubu. Mislim da je Matej izašao iz kluba zato što se upravo posvađao sa nekim iz
iz svog društva. To nije bila klasična svađa kao svađa, ali je ta osoba njemu nešto rekla što je kod njega izazvalo želju da to veče on iz kluba nestane. A sve se to vrti oko nekog računa od 150 € zbog neke boce viskija i konfrontiranja između dva alfa muškarca iz društva. Ja tačno znam šta se u tom društvu dešavalo te noći, ali o tome ćemo pričati u nekoj od sledećih emisija Čudne priče i ja ću vam tačno sve izanalizirati od reči do reči. Ko je šta kome rekao, ko je šta platio i šta je ko naručivao i kako je došlo do nesporazuma oko tog naručivanja, koje je na kraju krajeva i rezultiralo Matejevim besom i odlaskom iz kluba. On je zapravo želeo da se udalji od svog društva i da malo ohladi glavu. I zato mislim da određene osobe iz te ekipe se osjećaju krivim, ne žele to da priznaju i zato ćute. A nekad je jedna loša izgovorena reč opasnija i od same sablje. Svima nama se desilo to da nešto prećutimo što smo rekli, možda nešto što smo nekog zbog nečega povredili, a da mi to možda i nismo hteli, ali ovo je stvarno specifična situacija. Mislim da to nije fair prema Matejevim roditeljima i prema svima nama i stvarno ne znam šta da vam kažem. Na kraju krajeva ja nikog specijalno ne krivim iz tog društva da je on odgovoran u smislu saizvršioca ako je došlo do nečega. A u ovom trenutku je konkretno nestanak Mateja Periša. Zato bih zamolio i ostale iz ovog društva da ako nešto znaju, a nisu rekli, kažu. Kad nešto nekome prećutite i ne kažete kad treba, a vreme prolazi i prolazi, onda je to sve teže reći. I ja apsolutno tu osobu i razumem. Jer svi smo mi imali neke tajne. I svi smo mi nekome nekada rekli neke teške reči. I ja bih hteo da ohrabrim ovu osobu da skine teret sa svojih pleća, jer teško će joj biti da to breme tereta nosi kroz život. Pa makar, kao u onoj priči u cara Trajana Kozje uši, iskopa neku rupu i kaže tu svoju tajnu i istu ponovo zatrpa. Jer lično ne verujem da iz te rupe može nići neka vrba ili zova od koje se može napraviti čarobna frula koja će pričati i pevati o tajni, koja je u tu istu bila zakopana. Inače, ovo sam vam sve ispričao, jer sve ono što smo mi sve do sada mislili da njegovo društvo krije, nije zapravo to u pitanju. To je nešto sasvim drugo. I bezazleno je i ne snosi nikakvu krivičnu odgovornost. Radi se zapravo samo o jednoj rečenici koju je neko rekao te večeri Mateju, zbog koje je on rešio da ode. I ja znam da ta osoba nije imala nameru da povredi Mateja i da ga natera tom rečenicom da on izađe iz kluba. I nije odgovorna za njegov nestanak. Za njegov nestanak su odgovorne neke druge osobe, ali o tome ćemo u nekoj sledećoj čudnoj priči. A do tada vas pozdravljam.